Dan, dobrodošli, evo opet se viđamo povodom nedelje deteta. Ovo već 20 godina kako predstavnici opštine i predstavnici vrtića dolaze na naše odelenje i meni je veoma drago što mogu opet da pozdravim sve te ljude. Imamo sad trenutno dosta dece na odelenju, tako da mi je drago što su tu i što su relativno dobro. Dobili smo puno poklona iz vrtića, iz opštine. Prijatelji dece iz našeg grada su uvek bili tu, ovog puta su nas konsultovali, dobili smo posteljine koje su neophodne za našu decu, nemamo dovoljno posteljina i zahvaljujemo se naravno predstavnicima opštine koji su uvek tu i za ono redovne i vanredne potrebe za naše odelenje.